neće se javiš, a? Možeš. Samo mi nije jasno kako može se cimaš s njom, brate, Kevin. Što tebe boli kurac to? O jo, kako što? To nije tvoja stvar, brate, ne seri. Stani! Šta hoćeš? Šta je bilo? Šta je bilo, brate? U stranju sam, kapiraš, smaraju me mnogo ljudi, razumeš? Luka! Jesi normalan? Kristijane, dođi vamo! Dođi vamo! Nego se čuo šta je Kristijan radio. Snimao Stefanu kako mu puši. Kaže, snimao bi pun gas, brate, ali samo je 5 minuta izdržao telefon. A isto da nešto do sada ima više stotina, možda i 1000 ljudi, dakle oni u ovim trenucima pokušavaju da razbiju stakla. Stani, Stefana! Što ti mu slomio nog, pa i mude?